Grubzon. Napisala Julia Donaldson. Ilustrirao Axel Scheffler. Kroz duboku šumsku tminu miš jedan u šetnju krene. Dopadne odmah se Li, čim ga vide oči njene. Mišiću smeđi, gdje si pošao? Zar ne bi na ručak u jazbinu moju došao? Ljubazno od tebe, Lio, baš mi je žao. Mene je Grubzon na ručak već zvao. Grubzon? Šta je Grubzon? Grubzon, zar nije poznat ti on? Strašne on ima kljuve, na šapame kanđe i malje. Zubi strašni se vide kad otvori jezive ralje. A gdje ćeš se susreti s njim? Tu, na ovom kamenjaru. A omiljena mu je hrana pržena lija na žaru. Lija na žaru? Kidam, lisica reče, mišiću zbogom, i hitro uteče. Blesava Lija, zar ne zna ona da ne postoji nešto poput Grubzona? Kroz mračnu šumu miš dalje krene. Dopadne odmah se sovi, čim ga vide oči njene. Mišiću smeđi, kuda si pošao? Zar ne bi na stablo na čaj mi došao? Strašno si dobra sova, ali baš mi je žao. Mene je Grubzon na čaj već pozvao. Grubzon? Šta je Grubzon? Grubzon, zar nije poznat ti on? Koljena su mu kvrgava, iskrivljene nožne prste širi, a otrovni neki prišt na vrh nosa mu viri. A gdje će se susreti s njim? Ovdje, na ovom potoku blagom. A omljena mu je hrana upravo sova sa šlagom. Sova sa šlagom? To mi smeta. Mišiću zbogom. Sova odlepeta. Blesava sova, zar ne zna ona da ne postoji nešto poput Grubzona? Kroz mračnu šumu miš dalje krene. Dopadne odmah se zmiji, čim ga vide oči njene. Mišiću smeđi, kuda si pošao? Zar ne bi u duplju na gospi mi došao? Čarobna dobra si smio, ali baš mi je žao. Mene je Grubzon na gospu pozvao. Grubzon? Šta je Grubzon? Grubzon, zar nije poznat ti on? Naranđasto mu oči, jezičina mu crna, na leđima mu ljubičasti sve trn do trna. A gdje ćeš se susreti s njim? Kraj jezera ovog, tu mu jako prija. Njegova omiljena hrana, smučkana zmija. Smučkana zmija? Ne čekam duže, mišiću zbogom. I zmija otpuše. Blesava zmija, zar ne zna ona da ne postoji nešto poput Grubzona? Pa kakav tu stvor je s kanđama i maljama i strašnim zubima u strašnim raljama. Koljena mu kvrgava, nožne prste širi, a otrovni prišt vrh nosa mu viri. Naranđaste su mu oči, jezičina mu crna, na leđima mu ljubičast sve trn do trna. O, pomoć, to je on, to je strašni Grubzon. Moja omiljena hrana, nasmije se Grubzon do neba. Ukusan ćeš biti na komadu hljeba. Ukusan, reče miš, tako me ne zovi, jer od mene jeza sve u šumi lovi. Pođi sa mnom i vidjet ćeš sada kakav strah od mene vlada. U redu, Grubzon će u smijeh prasnu zatim. Ti kreni naprijed, ja te pratim. Išli su dugo, kad li Grubzon stane. Čujem neko šuškanje u lišću sa strane. To je zmija. O, zmijo, reče miš uz skok. Zmija pogleda Grubzona i doživi šok.
O, bjedna ja, reče. Mišiću zbogom. I otpuže u duplju pred mišljom nogu. Vidiš, miš reče, šta sam ti rekao? Zadivljen sam, Grubzon je dočekao. Išli su i dalje, kad li Grubzon stane. Čujem neko hukanje ispod sa grane. To je sova. O, sovo, reče miš Uz skok. Sova pogleda Grubzona i doživi šok. Jadna ja, reče, zbogom, poslovi zovu. I krila kući ponesu sovu. Vidiš, reče miš, šta sam ti rekao? Zapanjujuće, Grubzon je dočekao. Još malo pođu, kad li Grubzon stane. Čujem zvuk šapa, kraj staze i sa strane. To je Lija. O, Lijo, Reče miš uz skok. Lisica pogleda Grubzona i doživi šok. U pomoć, reče, zbogom, šape mi se tresu. I u jaspinu hitrije noge odnesu. Pa, Grubzone, reče miš, jasno, sad to je. Koliko samo svi mene se boje. Želdac već mi strašno zavija. Grubzon na komade, to mi najviše prija. Grubzon na komade, Grubzon reče, i poput vjetra hitro uteče. U šumi je tamnoj zavladao mir. Na kamenu mišić sjedi i gricka žir. Kraj.